Ok, ljudi, pre nego što krenemo po burek, u 5 ujutru, mislim sad je već pola 6, tako nešto, nebitno, znači uglavnom bitno je da idemo po burek sa Benim i to je to, sad ćemo da budemo Beni u drugoj sobi, ne u drugoj sobi, u drugoj kući, on verovatno spava ovo ono, ali mora ići sa nama po burek, neću ići sam sigurno. Ljudi, znači pre nego što krenemo, ja ne mogu da verujem koliko vas je zainteresovano za ove patike. Znači za ove Andrija Yo Fashion patike, znači, majke mi, jesu ovo fora patike i nekako više su za decu, iskreno sad pričam, znači ono fazon na basket, ovo na sprnja, ali prosto ne mogu da verujem koliko vas, znači na Instagramu, pojde da vam ne govorim, u DM mi pun, neki su mi ljudi pisali kao, molim te, možeš meni da pošalješ te patike, znači kranino, bio bi ti sakla na ceo život, ovo ono, i neki su čak mi, kao reci si mi koliko para treba za patike, ostaću ti nebitno, samo mi reci koliko para, šaljem, znači patike su mi bolje, ali ljudi, mislim, znači dosta razmišljam, šta, trebate vi da mi pomognete, da li je najbolja ideja, znači da li je najbolja ideja za ove fashion patikice, inače broj 42 čini mi se, nemojte mi držati za reč, da, 42, da li ljudi, je najbolje da napravim giveaway, znači onako da bude 100% pravedno ovo ono, izvuću, znači random org ću izvući, znači random ću izvući i te patike ću snimat ću vlog kako šaljem te patike tom fanu, mislim kogod osvoji fan, pazi fan, niste vi fanovi, vi ste moje braće. I sestre naravno, ima dosta devojaka. Ova ljudi, tako da obavezno ostavite like, eto ako bude ne znam, mislim ne znam da li dajem ove patike na giveaway, da li možda malo glupo. Ne, nemojte mi pogrešno shvatiti, ja uopšte neću da uzmem pare za ove patike, znači koliko, verujte mi jednu pare za 20-30 njih mi se javilo u fazonu da hoće da mi pošalju pare. Ne želim pare za ove patike, imam drugi prihodi i zarade, razumijete, neću sad kao i na patikama da zarađam na vama ovo ono. Hoću da pogledam, eto da bude giveaway, tako da, eto ako mislite da je to najbolja stvar, znači ajde da kažem, ako bude 5000 lajkova na ovom vlogu, mislim 100% ću pokloniti patike, ali da li mislite da je najbolje da uradim to random i to je to, eto ako mislite ostavite lajk na ovaj vlog, znači šta znam, ako bude 5-6000 lajkova, 100% ću, ja i da ne bude, znači da bude 1000 lajkova, ja ću 100% dati i ove patike na giveaway, ali da li mislite da me neko ne sveti pogrešno, da li mislite da je najbolje preko random org, znači, ili čisto da izaberem nekog ja, koga hoću i tu je to. A mislim da je bolje na random org. Neću više da smaram sa tom temom. Ljudi, danas idemo po burek u 5 ujutro. Inače, tu je novčanik, tu je telefon, tu je AirPods. I možda da krenemo, sutra se snima room tour nove sobe. Nećemo previše da otkrivamo, pošto treba da uzimam još neke stvari, lol. Idemo ljudi da budimo Benija, znači moramo sati tiho, zato što vjerovatno ove svi komši spavaju, ovo ono, ne smo previše da se derem. Snimamo sa Canon kamerom. Ozbiljno, tako da otključavamo stan, otključavamo vilu. Jesi li je otključeno, bilo sve ne? Krećemo da vidimo kako je vrijeme na polju. Malo je zima, iskreno. Vidite ovo, radi se. Au ljudi, malo je zima, ja sam obukao ovu tanku jaknicu. Ali mislim da ćemo biti okej, znači mislim da je kvalitet brutalan. I da, obavezno mi pišite komentare za giveaway, da li mislite da je to najbolja stvar? Opa, gledaj sad ovo. Evo ga, Beni se budi. Gledaj ovo, brate. Beni, ksks. Beni. Gledaj sad, munja. Teđi ti, teđi, Beni. Taraći, spao? Spao lijepo, sedi tu, sedi. Čemo da idemo, a? Čemo da idemo? Kralj. Vidi ga odmah za igru. Tu su mu igračke. Ovo je neko pecivo. Šta je, kralj? Šta je? Uskoro ga na šišanje vodimo. Ljudi, dok sam ja našao povodac, znači uopšte nisam znao gdje drži jer ga moji šetaju tako nekad. Inače, ovo mi je stari sto, pogledajte ljudi. Znači, stari moj sto gdje sam počinio da snijam, samo da autofokus. To je to. Evo ga ljudi, povodac za Benija, to je Beni, sedi, ćemo da idemo. Hoćemo mi da idemo, a? Hoćemo da idemo. Pa idemo, ovo udari glavu. Ajmo, ajmo, ajde idemo, idemo, idemo. Uj, pazi! Au! Pazi jebate, si dobro, dođi vamo, dođi Beni. Dobre, ja mislim da je okej, Beni, jesi okej? Dobre, ajde. Sedi, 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 sedi. Bravo. Daj šapu, bravo. Mir, mir. Čekaj. Dobro, bravo.
Daj drugu, stani. Bravo. Čekaj. Šta ti s nogom? Jel dobro će? Stani, mir. Čekaj, mir. Dobro, dobro, idem. Emil. On mene šeta, ne ja njega. Ljudi, znači, nenormalan je, nenormalan je. Pogledaj, šta ćeš sad tu da radiš? Tražiš hrčka? Hajde, nađi ga viš. Mir ti, bre, buzdovane. Oj, mi poji meni njega 100%. Hajde, beži. Mir. Drž ga bre, pojedi ga bre za sarmu. What the fuck za sarmu. Nemoj, preskočit će. Ne, Penny. Mir. Preskočit će. Ne, sazivaj ga. Mir. Imaj vam. Mir ti, čuti bre ti, idi tamo u kavezi, jedi salame i pire. Šalim se malo. Mir ben. Beni susra. Au, kjer. Mir. I ti da ćutiš, lol. Mir, Benny. Benny, prvi put vidio Kjera ovako. Evo ga, bus, sretna škola svima koji idu. Ljudi, jednoga Kjera. Mir, bre, beži. Prvi put da je vidio Benny Kjera, samo da snimim. Ne znam da li me vidite dobro, ali prvi put da je Benny vidio Kjera onako in real life. Znači da su tu, razumijete. Hajde. Ljudi, blizu smo pekare. Mir, a jebaću ti mamu bre, smiri se. Bit ruka, kod babe od 20 godina. Evo, brate, voli da istražuje. Mnogo. Mir ti. Mir Ben. Jer ono, dosta vas mi piše komentare, ajde kad će si mi klip neki sa Benijem, ovo ono. Znači, evo ga ljudi, idemo sad po burek. Tu smo, blizu smo pekare. E sad, što se tiče bureka, ne znam da ću njemu dati ceo burek. Zato što, ne znam da će razumijete, uspjeti da pojede. Još je mali Benij, ovo ono. Ali vidite, znači, kulira, sprda se. Ajde, idemo ben. Inače, dosta je lakše snimati s iPhone-om, naravno, ali ono. Snimam s obe kamerice. Taj bilo već, teći, dođi. Ovo je samo sad da luta. Ima tu skop neki. Ajde, idemo. Sad u ružu neko da se sjede. Neka raka najjača. Ljudi, ima kjerja vas. Budi tu, dođi. Inače, stavit ćemo ga. O, pogledajte mi ljudi ruku. Krvava. Dođi. Ajde, opa, tu ćeš da budeš. Nemoj da dropaš odatle. Mir, sedi tu. Sedi. Tako, viš da je seo. Sluša sve. Lepota. Lep na gazu, šta da reći. Čekaj me tu za minut sam to, ok? Koji ćeš burek? E, s mesom ili sirom? Koji burek jedeš? A, sa jajtom. Lol. To je Ben, čeka nas. To je moj auto. Može sa mesom jedan jogurt ću uzeti. Stani bre, jaje ćeš očišiti, to neću moći praviti biznis. Vidi ga, pa ne nosiš to tati. Osti tu. E tako, ajmo sad. Ljudi, ugasi mi se telefon tako da snimamo sa GX-om. Jebi ga, iPhone se gasi na ladnoću. To je mana. Bravo. Pogledajte vi ovu lepotu. Daj vidla. Evo nas ljudi, stigli smo na to igralište i na tom igralište. Pogledajte koliko lepo vreme. Ovo je uživanje, brate. Pogledaj ovo. Inače, malo je ladno, tako da to je samo jedini problem. A Benny, mir! Šta traži kondom tamo? Gde sad njega da zakačim, to je problem. Čekaj, mir. Sedi tu, Ben. Gde si? Sedi. Pa šta je bila, kakva si lepa.
Tako, stavili smo ga za ovo. Mir, budi tu. Mir. Seli smo. Sedi, sedi tu. Tu budi u jednoj robotskoj poziciji. Dobra, evo ga, tu je. Ljudi, dok budemo jeli burek, ja bih mogao vama da pričam o mojim poslovima. O mojim prvim poslovima pre YouTube-a, pošto je YouTube generalno posao, ali naravno posao koji volim. Jer bilo je nekih komentara, kad ja izbacim sponzorisan video, neko napiše ti samo radiš to zbog para. Druže, ja sam 3 godine snimao, nisam uzao ni dolar. Šta sad, čim uzmem pare, odmah smeta svima. A dobro, tako će uvijek biti komentara. Tu je Benny, ček, pogledajte ga kako je sladak. Inače, obavezno udarite like za podršku. Prvo će naravno dobiti Benny burek. Ovdje vidite, evo ga burek. To je to kome, ajde, jedi. Ajde, puši tompus, uzmi u gris, ali ne znam što neće da uzme nikad usta, znači uzmi ga. Tako, bravo bro. Kako voli burek, nevjerojatno. Znači, naravno da vam pokažemo burek. Znači, bit će 100% komentara, nije sa mesom, sa meni i sa pilavom burek. Burek. Koje uživanje, ljudi, koje uživanje. Ljudi, da li ste znali da sam ja kao klinac bio piroman, znači drugi ja, jedan, od malena se znamo ovo ono, mi smo ljudi, znači, palili, išli svud, znači nama je bilo ono idemo napolje, kao znate kad sad klinici idu napolje pa kao idu da se drugiraju, mi smo brati išli napolje, išli tipa odem u šumu, zapalim u šumu, odem u školsko dvorište, zapalim ovamo tamo, znači, to smo kao klinici radili dosta. Znači ljudi, sad dok jedem burek i to, mislim da je najbolje da u svakoj epizodi kad jedem burek i to, kad idem da ne bude monotono, da vam pričam neke zanimljive priče. Evo ovako, današnja tema jeste kako sam ja, tj. Koje poslove sam radio pre YouTube-a, kako sam uzimao pare, ovo ono, mislim nisam radio tipa u kafiću i to, nemam ništa protiv toga, da se razumemo, nego ono, pre YouTube-a, ja sam YouTube počeo kao klinac u srednjoj školi. Pre YouTube-a sam ljudi dosta, na primjer, radio sa Ćaletom, znači ono, radili, išao sam s njim non stop da radim, pa mi on tako dava pare, pa sam onda sećam se leti, brate, dođe leto, svi izlaze, piju, sprodaju se, ja, razumete, radim s Ćaletom, ustajem u 6 ujutru, ležem u 10 i tako dalje. Onda, na primjer, kao klinci, ne znam da li znate, mi smo bukvalno živjeli na jednom placu, to znaju svi stari fanovi. Šta fanovi bre, šta ja pričam, niste vi fanovi moji, vi ste moji ljudi, moja podrška, razumete? Moji drugari i drugarice. Znači ljudi, kao klinac smo mi živjeli na tom jednom placu. Mislim, ja sam živio naravno u svojoj kući, ali ono kad idemo napolje da si igramo, živjeli smo na nekom napuštenom placu. To jest igrali smo se. I tamo je bilo dosta akumulatora, ovo ono, znači svakak gvožđa, dosta aluminijuma, nemam pojma. I onda razumijete, išli smo tako da prodajemo akumulatore. Onda smo prodavali te akumulatore, ovo ono, znači zarađivali preko toga što. Jup, opade meso na njega. Jedi. Tako da pre YouTube-a, znači to što sam radio s Ćaletom, kako da kažem, prodavali smo kao klinci te akumulatore, ovo ono, pa smo onda kupovali naravno sebi sokove, grickali se sinalko, sećam se, pili sinalko, brate, ju. Tako da eto, ne znam, sad sam preskakao s time na temu, nisam baš sve poslove rekao koje sam radio, tipa onda na njivi sam par puta išao da radim, da uzem dnevnicu 1000 dinara, 10 evra. Tako da ono, bilo je zanimljivih stvari. I to je to, generalno što se tiče bureka i Benija. Benny je skoro cijel burek pojao sam, ja sam uzao par zaloga zato što nešto nisam ni gladan. Tako da eto ljudi, nadam se da uživate u ovakvim vlogovima. Iskreno, napišite mi komentar onako neki roman, iskren, da li uživate u ovakvim vlogovima. Naravno, poslije dužeg vremena snimam po bureku, ovo ono, treba mi malo vremena da se naviknem i to, da tako neke sprdnice bacam, ovo ono. Ali eto, da u svakoj epizodi pričam tako neke moje, neke zanimljive priče, eto. Ko što sam u sampu pričao zanimljive priče, tako eto po bureku kad idem. Evo ga, kralj pije jogurt. Ubi sunce, brate. Mo gledati. Hajde. Tako je, bre. Drga, šici, šici, šici. Šalim se. Znači, ljudi, vraćamo se kući. Inače, ne znam da li sam vam rekao, nisam spavao uopšte. Ali ono, idem sad izeditujem moj vlog. Onda kasnije idem do grada, nešto s drugom idem da vidimo neki, ono će da uzme neki telefon. Onda će mi snimati tamo nešto. I tako, kod čoleta.
neka kafana. Dočekam ljudi leto, jedva čekam leto, brate, more ovo ono. Znači na more ću verovatno opet ići sa Mitrom, tako da ovaj, bit će ljudi ponovo sprdnja, bit će opet ponovo vlogovi gdje jedemo pasulj, pa me ljudi hejtaju, došao si na more, jedeš pasulj, pa dobro. Takvi su ljudi. Ali bukvalno jedva čekam more, jedva čekam. Šta je danas? To jest ne danas, nego ovaj mjesec koji je maj. Ne, nije maj, april. Znači još negdje ljudi 2,5 mjeseca i more, brate, nešto najjače, 100%. Inače ljudi, kad prolazim ovom ulicom, ovim krajem, ovaj, setio sam se šta sam kao klinac. Mislim klinac, ono 7. i 8. razred, šta smo ja i drugari radili uveče, tako znači išli i ponesemo, ne znam, kokice, ovo ono, ponesemo drva, upaljač, ovo ono. I brate, založimo, pečemo kokice. Znači pečemo kokice uveče. To je nama, brate, bilo brutalno. Tako da eto vam neke ideje. Znam da me dosta mlađa populacija prati. Ovaj, veliki pozdrav za sve vas. Znači odete uveče lepo, uzmete lepo paljač ili šibice, uzmete malo neke grančice, drve, to ovo ono, naložite vatru, uzmete neku šerpicu malu i kokice naravno i pečete, vrate, i ono, kokaju se kokice, to je brutala bilo. I jednog neki kjer, možete čak i kobasice neke peći. Šta pričam? Mir. Mir. Bilo. Evo me ljudi, stigao sam kući, znači bilo je brutalno što se tiče bureka, možda je malo duži vlog, nemojte zamjeriti na tome, zato što znam da su mi neki pisali komentare kao smanji sa dužinom klipova, šalim se, nikome to nije pisao. Ljudi, tako da eto, nadam se da ste uživali, neću više da dužim svojim klipom, sutra snimam room tour i sutra verovatno izlazi room tour, tako da bit ću onako full, evo ga, otprilike mali. Tako neću da vam pokazujem bolje room tour, sve lepo. To je to što tiče ovoga vloga ljudi, neću više dodužim, znači ostavite obavezno like ako ste bar malo živjeli, napišite neki komentar, a mi se vidimo sutra u novome klipu, do tada imate veliki pozdrav svima, šta se ljudi kaže za kraj, FT, ČU! I obavezno me zapratite na Instagramu, simi, sfvs.